Bežični znači bežić. To ti je to što ti kažeš kabel, bezkabelni. Ne radi to bez kabla. No, kako ne radi bez kabla, što pričaš? Kje plane, pa ja vas poštujem, ali to ne može bez kabla. Ma može bez kabla. Alo! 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 Ama radi, ne zajebaj, molim te, radi, nego ja ne znam kako se pali ovo kino. Pa ne može se upali bez kabla. To ne može bez kabla. Ma može bez kabla. Radio 2. Dobar dan svima, ovo je emisija Ne može to bez kabla, 99. emisija po redu, ja sam Šćepan Vujsić, autor i voditelj emisije. Danas imam dva gosta u emisiji, dobro su vam znana, već su bili gosti kod mene u emisiji. To su Branko Kašiković, konstruktor i serviser zvučnika, i Atila Milojković, konstruktor lampaških pojačala i hi-fi pojačala i gitarskih pojačala. Ljudi su te videli u prošloj emisiji 98. gde si malo i prezentovao i lampaško i hi-fi pojačala, bio si 2018. gost. Drago mi je da si ponovo gost i ti i Branko. Lepo smo se, što kažu, sad ispričali pre početka ovaj snimanja. Dobar dan, najprve da kažem. Dobar dan. Evo, ja prvo tebi da se zahvalim sad ovu muziku što čujemo u pozadini, to si ti uradio, snimio samo za emisiju, da me ne bi ganjao YouTube za monetizaciju, za autorska prava. Hvala ti na tome, znam da ćeš ovo još da obradiš, ovo je sad u sirovoj formi. Jeste, da tako, ovo je jutros rađeno, sirova forma, živa gitara, bubanj. Da, nije ni zvuk, sve treba još da se doradi, onako, odradi. Pozadina jedna. Ali hvala ti, znam da si rekao, napričaš mi za emisiju, tako da ću moći i u sledećim emisijama da koristim. Jer uvek me ljudi pitaju što nema muzike, pa ljudi nema zbog monetizacije pesama, jer već mi je YouTube skidao neke emisije pa sam morao da ih snimam ponovo. Šta da radim? Eto, to čisto kažem biće ljudima da znaju, jer mnogi pitaju kao pusti muziku, pa nije to baš tako jednostavno. Evo, počet ću prvo od Branka, pošto je on danas domaćin, nalazimo se kod Branka ovde u Zemunu. Zdravo Šćepo, pozdrav tebi, tvojim gledaocima, slušaocima. Da, hvala ti na tome. Ljudi te znaju, aktivan si i na Facebooku i na forumima nekim. Pa koliko si ima vremena toliko. Da, znam da puno radiš, da je servisa sve više i više, objavljuješ često i slike na Facebooku. Ja to pratim po tim grupama. Pa onoliko koliko smatram da je ljudima interesantno nešto da vide, što ne mogu da vide ovako. Kao otvoren zvučnik i kako se radi zvučnik i ostalo, pa eto tako nešto i objavim da se vidi čisto koga to interesuje, naravno. Da, da, naravno. Počet ćemo od toga, ti si uradio sad, što kažu, u međuvremenu, uradio si još jedne zvučnike, to su ovi zvučnici ovde, manji su od postojećih, od ovih prvih zvučnika koje si uradio. Ajde nešto da nam kažeš prvo o njima, pošto se oni sad vide ovde u kadru i verovatno će mnogi ljudi da se pitaju šta je ovo, koji su ovo zvučnici, ja mogu da skinem. Pa u pitanju je, da, možeš skini slobodno, pošto je to na magnet, pa može da se vidi. Da. Zvučne kutije koje radim kao hobi, zajedno sa mojim kolegom Goranom Mihaljutom, pod brendom Serbona, znači ono crni model koji smo nazvali Crna dama. Black Lady. Da. Ljudi su imali već prilike da vide. Sad smo radili nešto manje u veličini od 8 inča. Istu priču sa različitim malo materijalima, ali eto, o tome ćemo malo kasnije. Znaš šta i kako. Tako da je to nešto zadnje što smo odradili. Naravno, mi uvek idemo u neke nove projekte, nove zamisli, nove ideje, pa sad. Dobro. Dokle dogovoramo. Dobro, možda dovoljno za uvodni deo. Hobi kao i svaki. Da.
A koliko ti je trebalo da se napravi ovaj model, eto, možeš to da kažeš? Znam da za ovaj prvi model je trebalo 9-10 meseci, 11. Pa prvi model je bio i najveći razvoj je uložen u taj prvi model, da bi se stekla neka tehnička znanja o izradi i ostalo, i tu je bilo najviše i pokušaja i promašaja i ostalo. Tako da svaki narodni model, naravno, sve lakši i lakši i nadam se sve bolje i bolje zvučno, što je sasvim normalno, otišli smo ipak na veličinu od 8 inča, nešto manju, koja je prikladnija nekim prosečnim prostorima od 20 kvadrata, jer 10 inča zahteva mnogo veći prostor, preko 30 kvadrata, da bi se čula kutija adekvatno kako treba da se čuje. I u pitanju su naravno full range, širokopojasni zvučnici i tako. Dobro, full range ima svoje poklonike. Da. Ima i dosta grupa na Facebooku gde se priča samo o takvim zvučnicima. Vidio sam da si ti član tih grupa. Pa jeste, u principu, mislim, to je neki istorijat, da kažemo, od 20. neke godine kad je krenulo da se prave zvučnici. Prvi zvučnici koji su urađeni, znači zvučne kutije, su u stvari full range zvučnici, zvučnici širokog spektra, opsega, kako hoćete. Kasnije se prešlo radi proizvodnje, olakšavanja proizvodnje i ostalog, pa se prešlo na rad i konstrukciju dvosistemskih, trosistemskih i ostalih kutija, mada full range ostaje kao jedna celina koja je veoma teška za neku izradu, možda si primetio da im je čak i cena jako veća nego kod klasičnih zvučnika, jer ova izrada zahteva mnogo veću preciznost, mnogo, mnogo više znanja prilikom rada, eksperimentisanja i ostalog. Tako da za samu proizvodnju neku, da kad nazovemo to masovnu proizvodnju i ostalo, jako je teško izraditi full range zvučnike, zato se oni pojavljuju delimično kod nekih proizvođača, ali to u principu nisu neki, da kažemo, proizvođači masovnog karaktera, veoma masovnog kao što su drugi i ostalo. Sad mi smo tu primenili dosta različitih stvari, iskustva koje smo stekli u servisu zvučnika i ostalog, i može se reći tačno da ovde smo, da je ovo rezultat svih iskustava koje smo imali u servisu, da kažemo, od najpoznatijeg Lautera, koji je najzastupljeniji u spektru širokog ranga, i onda neka iskustva smo stekli i od Kube Audija, neka tehnička rešenja smo i od Tanoja, pogotovo njihove zlatne serije Duokocentrik. Tako da smo skup i sva ta iskustva objedinili, dodali nešto svoje i napravili Serbonu. Zvučnik koji je osetljivost, da kažemo prosečna osetljivost merena u celom spektru, iznosi 94 decibela. Što je bitno 94 decibela? Pa bitno je baš iz tog razloga što full range zvučnici isključivo se pogone lampaškim pojačalima. Zašto se pogone lampaškim pojačalima? Pa na to pitanje najbolje će odgovoriti audiofili. Atila će nešto više da, naravno, reći o samim pojačalima, zašto baš full range i ostalo. Zgodno je to reći da full range zvučnik nema probleme kao što imaju trosistemske, dvosistemske kutije sa faznim pomacima, sa polarnim karakteristikama, sa skretnicama unutar njih koje dobar deo gubitaka prave. Znači full range zvučnik nema skretnicu, na njega ide direktno signal i ostalo. Konkretno kod našeg modela je primenjena duokoncentrik priča sa Tanoja, gde mi u centru implementirano u samom zvučniku se nalazi visokotonac. Visokotonac smo dodali iz tog razloga što da bi postigli celokupan spektar reprodukcije u jednakom nivou. Poznato je da više delove spektra je teško da može ovaj oblik membrane da izreprodukuje, tako da svakom full range zvučniku nedostaje taj viši spektar, pa
ljudi obično u konstrukcijama dodaju visokotonac pored njega ili sa strane ili ostalo, dok je Tano uzeo koncepciju da je visokotonac smestio unutar samog zvučnika i time dobio zračenje iz jedne tačke. To zračenje iz jedne tačke je jako bitno za samog slušalca i sam karakter zvuka. Takva osjetljivost je jako pogodna za lampaška pojačala i to su zvučnici koji su napravljeni prvenstveno za lampaše, lampašku tehnologiju i tako. Tome ću više Atila da kažem. Dobro, može, može Atila, evo možeš ti da se uključiš. Single ended pojačalo si doneo. Šta bi rekao da, njemu i onda puta, da se nadovežeš na priču Brankovu, da. Da, ovog puta razlika, prošli put je bilo push-put pojačalo. Da. Pomenio sam single-ended mala pojačala, pomenio sam lampu L84, ovo je znači jedan takav sad primerak. Malo pojačalo, izlazne lampe single-ended L84, lampa koju sam prošli put nahvalio kao da mi je to najomiljenija lampa. Evo je sad, da je vidimo. Da, da, tu mala, tu tanka, visoka i ovdje je jedna dupla trioda koja služi to što treba da odredi taj ulazni deo. Što Branko kaže, interesantna je kombinacija i treba to tako i razmišljati na tu temu. Znači, širokopojasni zvučnik, lampaško pojačalo, širokopojasni zvučnici su efikasni. To je odlično za lampaška pojačala male snage. Single-ended pojačala jesu u principu pojačala male snage. Mogu da se naprave da budu velike snage, ali je jako komplikovano, znači dodaje se više izlaznih lampi u paraleli, pa se dodaje i drugačiji su transformatori, drugo je napajanje, znači to već komplikuje situaciju. Šta je cilj? Nekada se u Hi-Fi-u, High Fidelity, kako se nekada to zvalo, pa skratili Hi-Fi, govorilo zapravo najbolji ton je onaj koji se ne deformiše, znači što kraći put od instrumenta pa do onoga što slušamo. Pa ako primjenimo tu tehnologiju, onda nam treba ovakav mali lampaš, a ne da stavljamo 15 lampi i ne znam ja, još neke dodatke da bi neka komplikovana šema isplivala i da bi dala neki zvuk veću snagu ili šta već. Znači, jednostavnost može da utiče da zvuk stvarno bude dobar. Znači, što jednostavnije da se zaobiđe, da nema u audio, znači pojačalo ne treba da ima filtere, ne treba da ima neke korektore tona, ne treba da ima neke stepene koji su zaista, ako se misli kao da stavimo veće pojačanje, veća snaga, ne, možemo da upropastimo ton. Pojačanje je onako kako lampa diktira. Znači, ako je pojačanje dovoljno sa jednom triodom, to ćemo da uradimo, nema potrebe. Ako ćemo stavljamo u paralele triodu, da smanjimo unutrašnju impedansu, da to kao nešto ispeglamo, može, ali ćemo izgubiti na nečemu drugom. Znači, treba napraviti jednostavno pojačalo, single-ended pojačalo su u principu jednostavno. Evo, recimo, ova verzija cijelo pojačalo su tri lampe. Izlazna po kanalu, drugi kanal i ovo je duplo triode, znači pola za jedan kanal, pola za drugi. Ovo pojačalo sa ovim lampama možda isporuči 5 vati. Kako se naljuti, može da isporuči i 6 vati. Da. Ali, evo, ima ovdje jedan reduktor, ja tu ugrađujem na single-ended pojačalo. Kad se sluša tiho muzika, kao sada, ne trebamo lampu da opteretimo maksimalno. Ona radi u A-klasi. Znači, radna prava, radna tačka na sredini, pozitivna, negativna poluperioda, ona šeta gore, dole, ona je stalno opterećena. Zašto da je trošimo uzalud kad slušamo tiho? Možemo da redikujemo tu snagu, da ona na tihom slušanju, ovo je nivo od 200-300 milivata, znači nju je dovoljno da opteretimo sa mnogo manje nego pun anodna disipacija kao za full snagu. Tako. Znači, tako sačuvamo lampu, a zvuk je potpuno isti. Znači, to ne utiče na tiho slušanje sa redukovanom snagom ili glasno slušanje sa puno snagom, znači ton je isti, samo što ovdje imamo veću snagu, znači ono kome treba da se to čuje glasno. Znači, korisno je to malo dugmence, možemo znači lampe da sačuvamo, jednostavna konstrukcija i šta dobijemo sa malom snagom, na efikasnom zvučniku mi dobijemo jedan lep zvučni pritisak u prostoru gdje slušamo. I odlično je to što zvučnici mogu da budu efikasni, znači prosječni zvučnici su možda 86, 7, 8 decibela, ali nije da ne može da se napravi 90 i nešto. Evo, ovdje imamo strašan primjer, znači zvučnik od 94 decibela, to je izuzetno visoka osjetljivost, znači efikasan zvučnik, to se meri na rastojanju od 1 metar, stavlja se baždareni mikrofon, što je baždareni mikrofon? Mikrofon kao svaki drugi, ali ima svoj deo
elektronike gde se on baždari da bude linearan, da kažem svaki mikrofon ima neku svoju krivu frekvencije, nekog primanja signala njegovog odzila, to se radi s nekim filterima, znači napravi se zajedno jedna kombinacija da je on baždaren, tako se kaže, da je njegova nula stvarno nula. Na izlazu tog sistema bit će nula. Da li će mikrofon da neku frekvenciju pojača ili oslabi, to će da se koriguje i to je baždareni mikrofon. S takvim mi koristimo ispred zvučnika na rastojanju od 1 metar i obavezno opterećenje od 1 vat. Zašto? Pa ako stavimo više vati, bit će glasnije. Znači, moramo neki reper. Moramo da ga opteretimo sa 1 vat, ali ne 2,8 volti, zato što 2,8 volti je na 8 ohma 1 vat, ali 2,8 volti na 4 ohma, to nije 1 vat, je duplo više. Snaga P u na kvadrat CR. Znači, moramo da uzmemo opterećenje 1 vat. I to je standardizovano na rastojanju od 1 metar. Kad zvučnik proizvede 94 decibel, to je strašna stvar. Znači, to je efikasan zvučnik sa 5 vati, to je čak i dovoljno za normalno slušanje, tiho, normalno, čak i glasno. Zašto? 5 vati, 94 decibela. Ajmo da krenemo prosto. Da je zvučnik 91 decibel, isto bi se čuo sa 10 vati. Da je 88 decibela, isto bi se čuo sa 20 vati. Da je prosječan 85,6, isto bi se čuo sa 40 vati. Znači sad smo već došli na nivo da se naših 5 vati na efikasnom zvučniku čuje i podjednako kao neko pojačalo 40 vati sa normalno efikasnim zvučnikom 86,7. Mislim, gro zvučnika je 85, 6, 7, 8 decibel, to je neki prosjek. Slabo efikasni zvučnici su 82, 3, ali da se razumemo, to će Branko i bolje da objasni, ne znači da je efikasan zvučnik ili neefikasan zvučnik loši ili bolje, ne, jednostavno osjetljivost je takva, pa zahteva pojačala. Znači, ovi su efikasni, mogu da idu slabija pojačala i vi dobijete i dalje jedan normalan zvučni pritisak u prostori gde se sluša. Ako je sad to malo sve jasnije. Ne. Znači jednostavno, single end pojačala su, to su možda i da kažem pravi lampaši. Prvi lampaši jesu bili single ended. Push pull je posle napravljen da bi se dobila veća snaga. Znači to je ono izvorno, to je taj lepton koji prija ljudskom uvetu, malo zaobljen, radi u A klasi, bez obzira da li je snaga full ili je redukovan, on je uvek u A klasi kad je single ended. I kad ide na full range zvučnik, to po nekom mom, sad nekom se možda i ne sviđa, ali po nekom mom kriterijumu, to je, da kažem, najlepši zvuk, pravi audiofilski zvuk. Tu se dobije i mekoća, i dubina, i prijatan ton. I na kraju krajeva ono što ja kao muzičar, što znam kako zvuči bubanj, znam kako zvuči gitara, znam kako zvuči klavir. Da, ti si to, da kažem, to najviše i liči na to. No, a potom detalja. Detalja, znači stereo slika, široka slika, transparentnost, sve se to nekako u prostoru oseti, vidi se. I to je idealna kombinacija po meni, ali ovdje najbitnije što pričamo, znači nije sve u snazi, znači sa malo vati mi možemo na efikasnom zvučniku da imamo normalnu reprodukciju. Šta bi ti za ove zvučnike preporučio, single ended, push pull? Vidim da si više za single-ended orijentu. Pa, single-ended uvek, naravno. Da. Push-pull pojačala su snažnije, znači ako su zvučici manje efikasni, kao što sam malo znači, da pričao. Znači, konkretno za Serbonu, single-ended, pa, da, single-ended. Rezimiramo. Pa, 5 vati, što kažem, ako se naljuti svih 6. Da. Znači, može se napraviti 10 vati, može i 15, ali neće dugo da traje. Znači, sve to treba uzeti u obzir. Ova je lampa anodne disipacije 12,5 vati. I to je njen maksimum. Mi možemo da stavimo i više, da je više, mi konstruktori. Možemo da je opteretimo, ona će da da veću snagu, ali neće dugo da traje. I onda sad, zašto je mučiti? 5 vati je optimalno, prave se i 3 vata, 3, 4 vata, znači 5 je onako optimalno da lampa traje, a da i dalje bude to ozbiljan ton. Da već ne bude neki clipping, oscilacije, neke izobličenja i tako dalje. Dobro. Evo sad mogu bi Branko da postavim jedno pitanje, kad je već pominjao osetljivost, znači opseg osetljivosti zvučnika. Znači neko kaže, evo zvučnici imaju ne znam 95 decibela, 96, 99, ja sam imao neke od 99, 101 decibela, šta to znači? Pa kako najlakše to objasniti, možda ovako laički reći, protumatičiti kao stepen korisnog dejstva. Tako. Koliko je zvučnik sposoban da pretvori signala koji dođe iz pojačala, da pretvori u zvuk. Eto, to, da kažem tako laički,
najlakše tu osjetljivost je tako shvatiti. Malo približim, da, da. Razumem. Zašto sad osjetljivost, zašto lampaš male snage, čemu sve to vodi, kao što je Atila rekao. Taj neki pravac u kome koji ljudi, većina, dosta ljudi koje ja poznajem, a ja sam zastupamo, to je, ja, ti čak i sećaš se, imao sam ovde priliku i Sedra Šolajina, jest. 2x1.5 W da je tako slušamo. Je. I bio si svedok tome da čak kad smo me pojačali na pola snage, zvuka je bilo toliko da sve preko toga bi smetali komši već. Za neki prostor, da kažemo, 16 kvadrata. Znači, a pojačalo je 2x1.5 W. Znači, ako je s tom snagom pojačalo, na tako osetljivim zvučnicima, može nama da priušti toliku količinu zvuka. To je jedna stvar. Druga stvar, ono što sam ja lično primetio, to je ta količina detalja koji isplivaju jednako iz zvučnika koje do sad nisam imao priliku da slušam u nekim drugim zvučnicima ili na nekim drugim pojačalima. To je mene opredelilo da idem ka tom pravcu, znači lampaška pojačalo male snage i zvučnici velike osjetljivosti. Kao što smo i svi mi kad smo počinjali u ovom hobiju na audiofilu, svi smo mi to naravno kupovali komercijalne uređaje i ostalo, i potrebno je vreme da čovjek sazri, da odraste i da slušno i žanrovski s muzikom i ostalo. I to je jednostavno posledica kad dovoljno odrasteš zvučno kao audiofil. Posledica toga je da ideš ka tom pravcu lampaškog pojačala i zvučnika koji su visoke osetljivosti. Zašto na lampaško pojačalo, zašto ne na tranzistorsko? Pa uvo je to koje će da vam samo kaže u kom pravcu treba da ide. To je neka moja teorija, to ja zastupam. Dobro. I mislim da je to jedan ispravan pravac. I to je ono što se meni lično i dopada i slušno i kad pričamo o kvalitetu zvuka. Ne o boji tona, nego o kvalitetu zvuka i reprodukcije. Mislim da je to pravac u kome, koga se treba držati. Za sad sam tu. Možda ako porastem, možda ću da odem na nešto treće, ali da, sumnjam. Da, nikad se ne znam. Da. Nikad ne reci, nikad. Tako je. Da. Jasno. Dobro, reci mi, mada si to već, što kažu, objasnio, što kažu kroz ovu priču, zašto baš full range ti zašto praviš? Zašto baš full range? Pa pazi, full range je neku ruku povratak u 20. godine i na početke stvaranja zvučnika. I ono što si rekao, nema ih mnogo. Teški su za proizvodnju. To jest, iziskuju veliku preciznost, veliku preciznost, ali kao što sve ima svoje dobre i loše strane. Ajde da kažemo neke loše strane full range zvučnika. Skoro teško je, graniči se sa nemogućim, napraviti full range zvučnik širokog spektra, znači ne pričamo sad o spektru od 100 Hz do 1 kHz, što su stvari srednjotonci, nego pričamo o širokom spektru, znači od 40, minimum 40 Hz pa do 20 kHz. Napraviti takav zvučnik iziskuje veliku preciznost, što nije pogodno proizvođačima masovne proizvodnje i ostalo. Mi smo se vratili faktički vreme po ovom unazad u te 20. godine i krenuli da razmišljamo takvom logikom kao sa početka izgradnje i ostalo. Pri prvim našim pokušajima i ostalo primetili smo tu jednu lepotu detalja koji širokopojasni zvučnik može pružiti kao nijedna druga kombinacija zvučne kutije, da li je ona dvosistemska, trosistemska ili već koliko sistemska da bude, nikad neće pružiti takvu lepotu zvuka. Mi smo ušli u full range priču baš iz tog razloga, jer smatramo da je taj pravac po nama ispravan i da smo sazreli slušno ka tom pravcu. Naravno, za jednog početnika to tu neku razliku bitno neće čuti, ali za svakoga koji ima dug staž slušanja muzike, kvalitetnih opreme i ostalog, ta razlika je velika.
svaki detalj je tu jako bitan. Zato smo se mi opredelili da idemo na tu priču full range zvučnika. I ovo ostalo što sam rekao pre toga, naravno, podržavam. Šta bi još rekao za ove nove zvučnike što si napravio? Ajde malo reci o driveru. Koncepcijski priča između... Zašto moraju da budu baš toliki? Evo da kažeš i zašto dimenzije moraju da budu takve? Pa da, to je standardna uklapanje priča sa driverom. Konstrukcije bilo kog uređaja, pa čak i same zvučne kutije. Mislim, jedan ispravan pravac prilikom konstruisanja zvučne kutije je taj što prvo ćete kupiti ili ćete napraviti ili već šta, imat ćete jedan driver, zvučnik, odabrali ste koncepciju kutije za koju smatrate da će vas zadovolji, a račun, da li pešaka ili programski račun, sve jedno, će prema karakteristici zvučnika da vam odredi volumen i dimenzije zvučne kutije. Znači, ne možete vi sad zvučnik staviti u bilo kakvu kutiju. Kao što ne možete da obučete bilo kakve pantalone. One moraju da budu veličina koja odgovara vama. Tako i zvučna kutija mora veličinom, volumenom, konstrukcijom da podržava sam zvučnik. Da pojačava sama svojom rezonancijom, da pojačava deo frekvencije koji zvučnik slabije reprodukuje od ostalih, kako bi rezultat na kraju bio zadovoljavajući ili odličan. Sve zavisi šta napravite. Tako da ste vi samim karakteristikama zvučnika već ste ograničeni koliki volumen kutije te mora bude. Ni manji, ni veći. Konstrukcijom ste prema karakteristikama zvučnika, ona vam nameća koja će to biti konstrukcija. Znači, ako su karakteristike takve da vam nameću da to mora da bude kompresivna kutija, ne možete da je zvučnik da stavljate u bas refleksnu ili neku drugu transmisiju ili neku drugu kombinaciju i ostalo. A ova razlika između prethodnog modela i ovog belog modela koji smo, koga smo nazvali plavuša, crni model, crna dama je rađena kao transmisija, sa tunelom od 2 metra i 15 cm, dok je ova bela kutija rađena u principu kao bas refleksna kutija. Dobili smo driver prilikom izrade, kod ovog drivera je rađena papirna membrana i to mi to nazivamo sandwich materijalom, to jest sastavljena je iz dva papira na presi koje su sjedinjeni. U pitanju je pamučni papir i pirinčani papir. Ovaj crni oblik sa vanjske strane je u stvari pirinčani crni papir. Tu smo dosta eksperimentisali sa težinom same membrane, jer na osnovu nekih iskustava koje smo stekli, a to je odnos težine, oblika, veličine membrane i pogonskog magneta, samog zvučnika, da je taj odnos jako bitan, tu postoji milion kombinacija koje mogu da se odrade, ali samo je jedna kombinacija, da kažemo, dobitna kombinacija. Sve će svira. Što kaže stari majstor Dragoljub Grišević, sve svira, samo retko šta peva. Kod nas je filozofija da mi moramo natjeramo zvučnik da on peva, a ne samo da svira. Tako da smo tu išli, za razliku od prošlog modela, kod koga je od drveta membrana i balze, stekli smo neka iskustva šta dobijamo time u frekventnoj karakteristici i ostalo. I ovdje smo to malo prebacili na papirnu priču i tu smo stekli neka nova iskustva. Kakav će biti treći model, verujem da mi sami još... Nismo definisali, ali... Ali bit će treći model, je li tako? Bit će sigurno. Jer ako imamo crnu damu, plavušu, onda mora da bude i riđokosa prisutna tu. Tako da, to je hobi, naravno. Uvijek će se nešto praviti, raditi. Ajde neko pitanje da bude korisno ljudima. Često može da se vidi na oglasima, kad ljudi daju oglase, prodaje zvučnike, pa napiše... E, zamenjem bas sa ovim, kao radi bolje sad sa tim, ili zamenjem visoki,
a zvučnici su, ja, na primjer, fabrički. Ja sam upravo sad rekao, mislim, jesi, ali evo malo ono što ne kažu. Ne možeš da menjaš pantalone ako nisu isti broj. Objasni zašto je to, zašto pa to nije dobro. Pa zato što sam rekao malo pre. Znači, kabinet je rađen prema nekim karakteristikama nekog zvučnika. Ako vi zamenite taj zvučnik koji ima sasvim druge karakteristike, to je isto kao da ste zamenili pantalone sa sasvim drugim brojem. Ili će da vam budu preuske, ili će da budu široke. Znači, tako nešto raditi, možda za vašar je dobro. Ali za hi-fi, za kuću, to je totalno tehnički neprimereno. Jer svaki zvučnik se razlikuje, kao što se i razlikuje svaki čovek, i za svaki zvučnik je potreban drugi kabinet, drugčijih dimenzija. Dobro, fabrika je tako projektovala. Procedura je da se prvo pravi na osnovu zvučnika, konstruiše kabinet. Ne možete da idete od pozadi da biste nešto napravili, da prvo konstruišete kutiju, onda znači, neće nikad pronaći zvučnik. Znači, ljudi, pažljivo, ako neko je napisao da je menjao driver, pažljivo. Ako je za šabački vašar, možete to slobodno da radite. Pošto često to vidim pitanju... ogocijom, vidiš manja cena, ha, u čemu je što si, onda vidiš menjan driver. Čim je cena manja, onda je jasno i šta je i kako je. U principu to ne treba raditi, treba se truditi uvek ono što je fabrika ili neko ko je već pravio zvučne kutije, adekvatno prilagoditi jedno drugome. Jer gotovo sa verovatnoćom od 99,99% sigurno se taj novi zvučnik neće uklopiti u taj kabinet. To je baš tako. To što on vama svira dublje, višlje, krivo, ovako, to je boja tona. Ja pričam o kvalitetu zvuka. Znači, kvalitet zvuka će biti totalno degradiran. Da, ja ti li mikrofon, sad jedno slično pitanje. Juče sam se video sa drugarom, a ima pojačalo, neću sad reći koje, fabrička je lampaš, ima lampe u izlazu L34 i kaže on meni, ja mislim da bi bilo bolje da stavim KT66. Šta ti kažeš na to? Uopšte, znači, fabrički, što kažu, napravljeno je, bolje? Podešeno je za te lampe. A šta bi bilo bolje? Šta bi ti rekao na to kao konstruktor lampaških pojačala? Da. Pa ne bi bilo ništa bolje, mislim, da li si dobio bolje ili loše, ne možeš dobio bolje nikako, zato što ako je tu bila lampa 34, onda je celo pojačalo setovano za lampu 34 i za to pojačanje i za tu unutrašnju impedansu te lampe i za još neke karakteristike vezane, znači, od predpojačanja, pa ako je push-pull, tu ima i obrtač faze, ako je single end ide, opet ima možda dodatno pojačanje, sve se to uzima u obzir. Ako ta lampa može da čučne samo po ovim pinovima, znači oni odgovaraju, to je u redu, to će da svira, ali da li će to da svira lepo da radi, to mora da se setuje da bi se izvukao maksimum iz lampe. Znači tu gde je 34 na tom pojačalo, tu je izvučen maksimum iz te lampe. Ako se bode druga lampa, mora ponovo da se setuje, da se uradi ozbiljan posao i da ta druga lampa zasvira maksimum kako može. Što znači, može fizički da ubode, to će da radi, ali to može bolje, ali mora da se setuje pojačalo. Napon, struja, impedansa, sve to mora da se prilagodi. Eto, znači, poruka, ne menjajte lampe. Pa ne menjajte, ako je proizvođač, stavio ovu lampu, znači, to je za to prilagođeno. Nije to jedini put da mi je neko rekao. Znači, često tu čujem, pa rekao, pa nemojte ljudi ako je tako napravljeno. Pa zamisli koliko sam ja to puta čuo. Da. I video. Donesu mi pojačalo, kao je nešto, znaš, bili su menjene lampe. Ja vidim, te lampe rade, ali to nije to. Ne, mora, ajde ozbiljno da pričamo, mora, lampaško pojačalo je zahtevno, mora to po svakoj lampi da se lepo umeri, da se izmeri, da se to podesi, što kažem, da se setuje i to će onda da bude maksimum iz te lampe. Ako je proizvođač već napravio maksimum iz te 34, pa tu je kraj. Ako hoćeš drugu lampu, pa u redu, ali prilagodi sve ostalo unutra toj drugoj lampi, da bi opet dobio maksimum. Ako ti samo ubodeš, dobit ćeš da svira, ali neće da svira bolje. Da. Ili dobit ćeš neki ton koji će možda tebi da odgovara, ali možda će lampa kraće da traje. Možda i to opterećenje ne odgovara. Pa šta smo uradili onda? Da, a to je to kad ljudi ne poznaju materiju i onda kao, pa kao šta, lampa ko lampa, zamenim. Evo, s ovom ja mislim pa, da će biti... Kako misliš da će biti? Sa lampom je to zanimljivo, recimo, tranzistorska pojačala... Ne, ja sad postavljam ova banalna pitanja, ali dosta ljudi stvarno to ne zna. Nije ovo samo emisija za ljude koji su stručni, znaju, nego...
E, ne znam što to mislim. Za sve vrste kažem, znanja. Tranzistorska pojačala su tu malo drugačija. Tranzistori se leme, idu na štampanu pločicu, idu na hladnjak. To je malo komplikovanije, pa sad ko nije, ko se ne bavi elektronikom, lemovi, baza, kolektor, emitor, raspored tih, ako ne zna, bolje da ne radi ništa. A ovdje može čovjek da ne zna ništa, jednostavno vidi, ubodeš, vratiš i gotovo. To je to. Da, što je ovo zanimljivo. Da, samo ja sad bez naočara ovako godine me ubijaju, pa sad bez naočara ne mogu ni da pogodim. A dobro, ne sam moraš. Pogodio, jesam. Da, jesi. Znači, za ovo ne treba nikakva nauka. Jedino, pročitaju negdje, recimo, aha, ovo lampu menja ta lampa, e, može, ubodi. Da, pa čak i lampe, evo, ovdje su L84, ono što sam prošli put pominjao. Čak i da su različitog proizvođača, pa neće ovaj što kažu... Isto da... Treba da budu lampe uporene, treba da bude isti proizvođač, treba lampa da bude jedna prema drugoj da odgovara, bez obzira što su recimo na različitom kanalu. Jer upravo stereo slika jeste poenta toga da ta dva kanala rade ozbiljno, a ne da radi svaki za sebe. Pa da dobijete, ne znam, nešto... Pa to i kaže, mora biti isti proizvođač. Zato sam rekao, nekad ljudi, ono što si ti rekao, nagledao si se toga, uzmo drugog proizvođača, isto je L84, pa kažu, pa nije mi to baš... Pa, čak ista i serija. Znaš šta, imao sam ovaj priliku, recimo, u izlaznom stepenu 4 izlazne lampe. Sve 4 različite. Znači, kako se koja, ne znam, ogluvela ili kako ga već, iz kog razloga su je menjali, pa zameni jednu, pa mu skupo, pa zameni drugu. Kupiti 4 uporedne lampe, to je skupo. Pa možda menjaju jednu po jednu. Pa drugi proizvođač malo jeftiniji od ovoga. Jaj. Posle dođe pojačalo koje svira kako tako, ali to može mnogo bolje sa ozbiljnim lampama, uporenim lampama i lampama koje odgovaraju celo i ovaj unutra dole setovanja, znači ovoj elektronici, tom naponu, toj struji, sa tim elementima, impedansa, transformatora, primarni deo transformatora, on se pravi za anodu, to sam prošli put objašnjavao, ovdje ima nekoliko kiloma, recimo, otpora, a mi to treba vežemo na 4, 5, 8, 15, 16 ohma. Znači, sve to treba upariti, ima tu i parazitne kapacitivnosti kod lampi. Pa šta ako nije isto, šta ako je ovdje 2 pikofarada, ovamo 9 pikofarada, šta ćemo sad? A nije promenjeno, nego samo ubodeno i kao, eto je to. Pa nije to to. Bi dodao još nešto na tu temu. Ili neki korisni savjeti uopšte ljudima koji imaju lampaška pojačala, dao bi nešto. Pa čuvajte možda lampe. Nešto što smo propustili čuvajte, u prošloj emisiji. Čuvajte lampe, ovdje sam rekao, korisno je da ih redikujete kad se sluša tiho, čuvajte ih i od oštećenja, mala deca često ovaj, mogu da polupaju, da se igraju s time, pa znači čuvajte lampaše, dobro su to sprave, lepo sviraju, ali eto, malo su zahtevne. Mora da se pazi sa njima. Šta bi ti pitao Branka? Evo ti kao konstruktor lampaša, lampaških pojačala, šta bi pitao Branka kao konstruktora zvučnika i kao servisera zvučnika? Pitao bi ga, meni se stvarno ovdje jedna ideja sviđa, najprije što smo odmah na početku pričali efikasnost zvučnika. Mene zanima ovdje, Branko, vidim, ovaj zvučnik je efikasan, neko si 94 decibela, sjajan podatak. Ali ono što mene zanima, ova membrana je od drveta. Da. E, to mi ispričaj meni, ispričaj nama zašto drvo. Meni je to ovako fenomenalna jedna ideja, znači koristiti nove neke fazone, da kažem, koristiti mozak, znači zašto papir, zašto polipropilen, pa čekaj, ima tu i kevlar, ima evo, drvo. Ispričaj mi upravo ovom drvetu, o čemu se tu radi. A možda, nije pravo. Možda pred cijele priče je možda korisno reći da mi sada pričamo o lampaškim pojačalima, o zvučnicima visoke osjetljivosti, da budemo jasni da je to je jedan ipak deo, da kažemo, egzoterije. Znači, to je samo za ljude koji nije ovo jeftin hobi, nisu jeftini uređaji, ni zvučnici, čak i održavanje samih i uređaja i zvučnika. Evo, čuli smo i od Atile da mora se vodi računa i o lampama i kad se menjaju i ostalo. Znači, uopšte to nije lako. Ali benefit koji se dobija i prevazilazi sve te tegobe. Znači, ovo spada u jednu egzoteriju koju ljudi koriste. Tako i ovi zvučici. Sad, zašto smo mi krenuli sa drvenom membranom, prirodnim materijalima i slično? Svaka membrana i svaki zvučik u sebi ima, pored reprodukcije zvuka, ima i delimično gušenje.
izvesnog dela frekvencije koji reprodukuje. Znači, takav materijal je koji jednostavno tako reprodukuje. Mi smo sa drvenom membranom, išli smo na talpu od balzinog drveta zbog težine. Da bi, to je najlakše drvo, lakše od lipe. Ove, da bi smo se zadržali u nekim okvirima same težine kretnog sistema koji nam je potreban za full range zvučnik. A druga ideja, i nismo mi jedini proizvođači, mislim, GVC je radio i ima, mislim da i Voxative radi neki model, ali samo u maloj seriji, sa sličnim drvenim membranama i ostalo, benefitima koji se dobijaju tako. Ali nas je povela jedna druga filozofija. To je filozofija da full range zvučnik ne treba da ima skretnicu. Njegova cela skretnica mora mehanički da bude urađena na samoj membrani. Znači, ne želimo da radimo električnu skretnicu sa kalemovima, kondenzatorima, gušenjima, izmenom signala, da bi zvučnik nešto izreprodukovao tamo kako mi hoćemo. Nego jednostavno, konstrukcijom membrane, materijalima i ostalo, kao da radimo skretnicu. I ona, u nju ulazi čist signal u zvučnik i on reprodukuje to što reprodukuje. Zato nam je ideja, zato se mi i bavimo toliko membranama i ovde smo radili sandwich membranu i tamo. Ideja nam je bila baš ta, da izbjegnemo komplet skretnicu i sve nedostatke koje neka skretnica unosi i ostalo. Ono je bio rad sa drvetom, ovo je rad sa papirom. Naravno, i jedan i drugi ima neke sitne razlike, mada ukupan rezultat je veoma sličan između ova dva modela, što je nama i bio cilj. Naravno, papir nije mnogo lakši za izradu nego drveni. Drveni je pravi maketarski deo posla, da biste to uradilo kako treba. Tako da, eto, tamo, znači, jedno iskustvo pokupljeno više sa drvetom, teže je za rad. Ovde drugo iskustvo sa papirom i lakše je za rad. U tome je bitna razlika. A šta bi ti pitao Atilu? Da li je prvo to konačan odgovor da pitam? Da. Kao u onim kvizovima, da. Pa, ja bih pitao Atilu, posmatram pojačalo, vidim L84. Kao i svi, pretpostavljam da imaš neku posebnu vezu koja te vezuje za tu, baš tu lampu, jer često vidim i L34 lampe da ljudi koriste. Pa ti interesuje me zašto baš L34, a možda još jedno podpitanje da pojasniš da u slučaju, da kažemo, posle nekog veka trajanja, koliko traju otprilike lampe u korišćenju? 10.000 sati. 10.000 sati, da. Da li ja, da li ako uzmemo od istog proizvođača, istu lampu L84, da? I zamenim. Možemo da računamo na novih 10.000 sati. Da, što se tiče veka trajanja, a da li je potrebno da se unutra prilagodi, da li je ona koliko je slična, iako istu oznaku nosi, da, iako je od istog proizvođača, da. Samo je verovatno od neke druge serije proizvođačke, koliko nosi iste karakteristike. Ja ipak mislim da bi to trebao majster da odradi, da ne možemo sami kao sijalicu u kući. Da, dajmo mikrofon da objasni. Evo, možete malo pretjerao se biti. Ne, sve je okej. Isti proizvođač, možda ista serija, ista oznaka, L84, ne znači da sad samo ubodemo i da je to. Znači, opet treba ono što sam malo pričao dosadom pominjao setovanje, treba barem onda proveriti, okrenuti to pojačalo, otvoriti ga i pogledati barem neke parametre, da se vidi napon, da se vidi struja, da se vidi koliko je ta anoda opterećena u mirnom stanju, da se, ako nemate uslove, onda onako baš najgrublje pusti glasnu muziku pa vidi šta se dešava s naponima, strujima. Naravno, ja to pričam, onaj ko zna da nešto barem meri. Oni ko ima uslova, znači laboratorija, ton generator, ovde osciloskop, priručne još neke sprave ako su potrebne, veštačko opterećenje i tako dalje. Znači da se to onda proveri, da se izmeri i eventualno da se podesi. Neke minimalne faze podešavanja mogu da se urade vrlo lako. E sad, ako je nešto ozbiljnije, krupnije, i to može da se uradi, ali zahteva više posla. I
baš oni ko ne zna šta da radi, bolje da ne čačka. Prošli put sam rekao, tu ima par stotina volti, možda bi imao i 500 i 600 volti, da se je tipa pojačala. Imao sam ja prilike da vidim pojačali od kilovata, odnosno 1100 volti, to sam isto prošli put rekao. Gde sam se ja, nisam se uplašao, ali mi nije bilo prijatno, jer znam da otvaram nešto što može da mi ubije. Tako, da. I još pa, treba da guraš prst. Tako, pa šteluje se kad je uključen. Lako je kad ga izvučeš iz zida, pa sad, ako su kondenzatori puni i tresne me kondenzator, neće to da ubije, jer to je ograničeno, ali kad je on uključen, pa se stalno puni, može da bude to vrlo, vrlo nezgodno, opasno. A meri se kad je sve uključeno. Da li tako to znači da servis lampaških pojačala treba bude skuplje od servisa transistorskog? Pa, ajde da pričam u svoje ime, možda samo treba da budem... Znači, zamenu treba ipak stručno lice. Pa naravno. Ma ja se naravno, da. Sami. Ali dobro. Mora da se radi. Nemojte ljudi da se igrate. Pa nemojte se igrati ako ne znate. Znači, ako treba da menjate lampe, a o tome ne znate ništa, znači samo znate da treba se zameni, dođite kod nekoga ko se bavi time, ko je servis, ko je, ne znam, onaj ko prodaje, valjda ima neku garanciju predstavništva, otkud znam. Da, pa dobro, imaju znači, treba ovaj da uradi to neko ko zna. Zašto baš evo 34, 84? Da, to si isto pitao. 84-ka sam rekao prošle mislije, to je meni omiljena lampa, lampa koja lepo radi, lampa koja ima lep ton, topao ton prije našem uvetu, lampa koja je interesantna i za konstrukciju, s njom može se radi malo te ne svašta, single end, push pull, negativan napon, da se podiže katoda, znači može da se vezuje i u triodu, znači lampa koja u svakom nekom znači, sklopu prilagodljiva ovaj jeste, ja, daje maksimum od sebe. Ne, imate vi neke lampe koje su malo tesne onako, imaju neke jake triode, recimo 63-36, to je izvanredna trioda, ali toliko je nekako tvrda dok se ne namesti da radi ogromno pojačanje i treba zato što njeno pojačanje 2. Znači, šta ćemo s lampom? Znači, mora da se ugodi. Ma, mora da se dovede 300 volti peak to peak, ako ne i više, u zavisnosti šta hoćeš da dobiješ na izlazu, koliko vati, a lampa sama recimo ima dupla trioda, 2 po 30 vati, što je fenomenalna snaga za jednu lampu, ali kažem, toliko je zahtevna, tvrda, a ova 34-ka, odnosno 84-ka, pitao si za 34, pa mi sad, 84-ka, s njom možeš da radiš šta hoćeš, mala snaga, veća snaga, u push pullu može se napravi 15 do 18 vati, što je stvarno već ozbiljna snaga, pa zamislite tu snagu na opet efikasnim zvučnicima. Pa to već smetamo komšijama, kad si pomenuo na komšijama. Dakle, ovaj, lampa L84 ima lep ton, lako se s njom radi, manjih je dimenzija i manje košta, ajde i to da kažemo, ako je to isto bitno. Meni je simpatična što je tanka, uska, znači nekako jesam vezan za tu lampu, puno sam radio sa njom, moja gitarska pojačala su isto često rađena sa 84-kom, kad sam kao klinac prvi put počeo da sviram gitaru, svirao sam sa pojačalom koji je imalo L84 lampe i ja sam to rekao, uvala, ovo svira i to. Znači, to je bilo prva ljubav zaborava nema. možemo i tako da kažemo. Jel bi pitao nešto Branka još? Pitao ću ga vrlo prosto, kako breće 94 decibela? Kako si to uspeo? Šta je to? Kalem, to je šta, magnet, šta je to? Laka membrana. Hoćeš da odeš taj, da. Evo, ne mora da odgovori ako neće ovaj... Pa ne, nema tu šta da... Jel nema neke mudrosti? Nema tu velike mudrosti, mislim, zvučnik se proizvodi 100 godina i tu je već sve poznato šta i kako treba da bude. Jednostavna stvar, motor koga čini magnet i polni nastavci, on mora bude krajnje ozbiljan. Znači, to je osnova svega. Boju tona određuje sama membrana i kretni sistem centratora, vešanja i ostalo. Znači, osnova svega je kvalitetan i dobar magnet. Polni nastavci koji se nalaze, kvalitet, kad kažem dobar magnet, kvalitet magneta. Polni nastavci koji su od gvožđa, znači kvalitetno meko gvožđe, precizno odrađen procep u kome treba da se nalazi sam kalem i u kome treba da radi. I to je jednostavno tako i ako sve ispoštuješ kako treba, dobit ćeš rezultat kakav treba, kao i sa samim pojačalima. Kad sve ispoštuješ kako treba, rezultat je dobar.
Meni je to veoma zanimljivo zato što kažem može da se radi sa pojačalima male snage. Zato je korisno. Tako je, tako je. Ali je magnet taj koji na prvom mestu osnova svega, pa onda ide dalje. Znači, ljudi, magnet jedan velik ili dubok ili već šta unutra. Primetit ćeš možda da svi ti zvučici imaju jako velike magnete, a ukupna snaga je 30 vati. Da, zanimljivo, da, da. Znači, ali mora da ima veliki magnet da bi on odsvirao ovo što treba. A on 30 vati ima zbog svog mehaničkog sklopa, jer mehanički ne može da izdrži toliki naprezanje i kretanje. Puca, lomi se. Jednostavno, taka je mehanika samog zvučnika i nemoguće je napraviti, što sam rekao, loša strana full range zvučnika je mala snaga, mada ta snaga za korišćenje u kućnim uslovima je i te kako i prevelika. Ali je ona otprilike tu na 30 vati. Odlično, zato što kažem, najčešće se susrećem sa prosečno efikasnim zvučnicima 86, 7, 8, 9 decibela i tu onda ova slabija pojačala zaista nisu baš ubedljiva, daju lep ton, ali neki nivo, da kažem, buke ili nivo zvuka u prostoriji može nekome da zasmeta. Tu se onda ide na push-pull verzije, ide se na parallel single end i da se, znači, dobije veća snaga. Ali sa ovim efikasnim zvučnicima zaista jedno jednostavno pojačalo može da se uzme, ne mora čak to ni da bude, kažem, mala snaga je i 5, i 10 vati, i 15, ali ne mora da bude, znači, ni 15, ni 10, zaista je dovoljno nekih 5-6 vati da to... Znači, uparivanje, ono što smo pominjali, uparivanje je uvek. Uparivanje, uparivanje je jako bitno. Vi možete da imate odličan zvučnik, sam za sebe, ima neku svoju karakteristiku, dobro je uređen, ima svoje podatke, da imate pojačalo sa svojim nekim karakteristika podacima, da to kažete, po ovaj vrhunski uređaj, izmereno sve, u redu, i spojite jedan na drugi, ali to ne svira dobro. Svira vrlo dobro, ali to ne svira, da kažem, ajde, odlično. Nešto zafali. Zašto? Sad možda pričamo ono što kaže on, kvalitet zvuka ili boja tona. Pa neko možda reaguje na boju tona. Nešto mu je oštar zvuk. Može pojačalo da bude malo oštrije u zvuku. Može, malo jači i visoki tonovi, neki harmonik malo više. Može zvučnik da bude malo oštri, takođe, malo jači, neki visoki. Šta si dobio? Ovaj oštar, ti na kraju dobiješ neki ton koji je preoštar, koji malo smeta uvetu, koji ne prija. A zapravo i jedan i drugi da budu odlični, ali se jednostavno ne uklapaju. Znači, treba upariti sistem. Nije dovoljno, kažete, da kupite pojačalo da je neko negde napisao ili rekao da je ovo odlično pojačalo. U redu, odlično je, ali ga treba upariti sa zvučnikom koji njemu odgovara. Evo, juče mi baš ovaj drugar koji je pričao to za lampe, jel, 34, kaže, bio je kod čoveka, nije bitno gde i koji je čovek, kaže, treba je čovek da kupi pojačalo, on mu je doneo pojačalo i kaže, ali, kaže, procenu pojačala će izvršiti, kaže, moj drugar. Znači, ako se drugaru svidi zvuk, kaže, on će da kupi, ako se ne svidi... Pa to znači da... on ne sluša svojim ušima. On ne sluša svojim ušima. Dobro, okej, okay, zato što... To mi je bilo, eto, ne, onako... Ne, znaš šta, ljudi veruju nekim, imaju prijatelje koji su, recimo, veruje svom prijatelju da je stručan za oblast hi-fi-a i to se dešava. Imao sam ja takve slučaje, da kaže, u redu, sviđa mi se, ali porazgovarat ću sa prijateljem za savjet. Jednostavno, ljudi su možda skeptični, pa vole da čuju to od nekog koga poznaju, ako ne poznaju. Ako mu taj potvrdi, to je to, on će da kupi. Će da kupi, ako ne potvrdi, iako se njemu sviđa, naprimer, ako mu ne potvrdi, neće. Da, ima taki slučaj, ali ja kažem, to je u redu. Mislim, ljudi stvarno imaju razne razloge zašto kupuju, neko veruje podacima na papiru, neko veruje prijatelju, a neko veruje svom uvetu. Pa ne, znaš što je zanimljivo? Stičem utisak, evo, dugo sam u Hi-Fi priči ja, da dosta ljudi kupe nešto više da bi se pohvalili, da bi pozvali par drugara, e, kupio sam to i to. Iako možda to njemu nije... Radi prestiža. Radi prestiža, nije mu to, ali on je to kupio, to je kao pazi, marka firma. Može, pa to, pazi, možda da kažem, cijel svet možda funkcioniše tako, pa evo vidiš sa kolima. Znaš, mnogi kupuju neka kola da bi se pokazali, a ne zato što mu takav auto treba. Pa to sad može da kažemo i za neki nameštaj, pa to može da kažemo i za nekretnine. Neko kupuje neki deo grada koji mu baš odgovara, a u stvari taj je neki elitni deo, pa sad...
Evo, koji za mobilne telefone. Dosta i mobilni telefoni, tako ljudi nose iPhone-e, ove top modele. Znaš, mali neki običan mobilni, da kažem, vrši posao, ali neki ozbiljan mobilni je nešto mnogo ne, bolje od toga. Ja vidim da, i onda je to kao prestiž. Slika se s iPhone-om kao u ogledalu da se vidi da, se da vidim, on ima da, iPhone, kao tri one kamere što ih zove Ringly, kao sad. A dobro, ima toga. Iako to je... bi mu možda neki, možda drugi Android više odgovarao, ali eto, tako. Ne možemo da ulazimo sad u te detalje, svako ima svoje da, razloge da. I ja to poštujem i to je to, to je u redu. Kome odgovara ovo? Ajde za Branka jedno pitanje, ovo je van planski pa sad ako hoćeš odgovori, odgovori ako ne, ne moraš. Često se kaže za zvučnike, ti radiš zvučnike, servisiraš, praviš da proizvođači fabričkih zvučnika, što kažu brendovi, stave skretnicu koja je taman toliko dovoljna koliko treba. Da li je to istina ili je nekad ispod nivoa, ono znam kad stavljaš slike na Facebooku. Zašto je to tako? Zašto to? Mislim, ok, pa, zarada, ali... Pa pazi, znaš šta, skretnica je nešto što vi na prvo gledanje i slušanje zvučnika niti vidite, niti možete da čujete. To je znači nešto što se nalazi unutar same kutije i to se ne vidi. Ja sam imao dosta slučajeva da ljudi ima kad otvorim kutije, kad vide skretnice, oni se razočaraju u zvuk svojih kutija. Više im ne sviraju isto. Ne sviraju im isto, što meni je opet neshvatljivo. Da, da. Iz kog razloga. Onda dosta ljudi ima umreženo mišljenje da ako skretnica ima puno delova džombasta da je ona jako dobra. Ne, to je samo odraz da je zvučnik jako loš, pa mu je potrebno gomila elemenata u skretnici da bi nešto izašlo iz njega i opeglalo i ostalo. Tako da, da ima dosta tih umreženih pogrešnih razmišljanja. Zašto proizvođači idu na jeftine komponente sami skretnica? Pa naravno, kilogram bakra zna se pošto je. Da bi smanjili cenu onoga što se ne vidi. Naravno, na neku lajsnu svetlucavu svana će potrošiti resurse, ali na ono što se ne vidi, zašto bi trošili na to resurse? Kad se ceo svet sveo samo na neki marketing i samo na prodaju i na reklamiranje svega i svačega. I što ljudima stalno govorim, nemojte puno da verujete, svašta piše i po zidovima na ulici, svašta piše i u časopisima. Ja sam se 1000 puta opekao na to i shvatio da ono što je napisano u deklaraciji, to nije baš tako. Što se tiče samih zvučnika, čak i to što je napisano za same zvučnike, mora da imate jedno predznanje da 10% je proizvođačka tolerancija zvučnika. Znači, one karakteristike koje su napisane, sama proizvođačka tolerancija može da iznosi 10%. Sad zamislite kad kupite dva zvučnika, kao kad kupite dve lampe, razdvojene. Ovaj je rađen prošle godine u minus 10% tolerancije, a ovaj je rađen ove godine u plus 10% tolerancije. Sad vidite kolika je to razlika između ta dva zvučnika, a treba da sviraju isto u levom i desnom kanalu. Tako da, dešava se, ljudi nekad kažu, ja ne rade mi oba zvučnika isto. Ba, dešava se, dođu kod mene, ali ne mogu ja to da ispravim. To su velike razlike, znate, i unutar samih zvučnika, zašto se pojavila ta tolerancija, jer su ove godine izabrali neki drugi materijal za izradu voice coila nego što su radili ranije i da li su time poboljšali zvučnik ili nisu, nebitno, ali je on u proizvođačkoj toleranciji ostupa u jednom ili drugom pravcu od onoga što je navedeno u deklaraciji. Kao i dva uveta. Ako imate dva uveta koje različito čuju, naravno će se čuti i različit zvuk. Tako zvučnici moraju da budu isti i identični. Ne znam šta bi više rekao. A reci ovako, kvalitet izrade zvučnika. Često postojiš na Facebooku zvučnike i napišeš jao kao izrađena kutija sama toga i toga, pa se ljudi razočaraju i tu kad vide šta su platili, kolike pare. Pa, zašto kako, je to tako? Često, reci koji često su to sad materijali, prilici, šta ti da, tu vidiš? Ali često sam ja u prilici da obilazim i sajmove i kolege i ostalo i gledam sve šta se pravi. Jedan sam od onih koji voli da zagnjuri nos u sama creva, da se, što se kaže, da se sve vidi šta i kako. I često sam u prilici da slušam ljude oko sebe
koji nalaze 1001 zamerku za bilo koji uređaj ili bilo koju zvučnu kutiju. A pritome za neki izvikani brend se posmatra kao crkvena ikona koju ne smete ni prstom da pipnete, a kamoli da vi sad uzmete pa kritikujete nešto na tome. Ja sam objavljivao par, da kažemo, to su modeli za koje je umreženo mišljenje da su to jako dobre kutije. Pa otvorim, uslikam komponente, uslikam samu kutiju, da se sami uverite. Znači, ako je ona napravljena od iverice debljine 12 mm, a pri tome, primjera, imamo kolegu koji pravi od 25 mm debele iverice zvučnu kutiju i nalazim u 1001 zamerku svi, pa dovoljno je da imate malo mozga u glavi da vidite šta je unutra. Kako to svira? Jedno je kako to svira, ali posmatrate ono što ste dobili. Zato sam ja za one modele koji su izvikano, po meni neopravdano, se zadižu u nebesa i hvale, to namjerno slikao da može se vidi. I ostalo. Znači, sve se svelo na neki marketing, na neku reklamu, na pričanje bajki, magle. Ovo je, inače, jeste jedan od hobija u kome se prodaje najviše magle. Mislim, ovo je i tvoj trud i naše učešće u ovoj emisiji, u stvari jedan pokušaj rasterivanja magle i pričanja istine u svemu ovome, kako jeste i šta jeste. Pa čak i priča o kablovima. Ali to ne može bez kabla, bio kabla ovakav ili onakav, ne može. Kakav god je, da. Tako, pa znaš i sam da smo dosta i sa kablovima eksperimentisali, da smo se uverili. Da sam ja jedan od onih koji želim neku naučno-tehničku potporu zašto taj kabal tako svira. Ne zato što on ima sad male crnce u sebi, vile veštice i ostalo, je zato on dobro svira. To za mene nije nikakvo objašnjenje. A druga stvar, šta je to dobro? Sad je i to diskutabilno reći šta to je, šta je to dobro što dobro svira. Mi znamo da je hi-fi verna reprodukcija zvuka. Ali ta verna reprodukcija ne mora bude lepa da se nama sviđa. Jedno je što je lepo. Jedno je slušati lep zvuk, a drugo je sasvim slušati vernu reprodukciju zvuka. To su dva različita pojma. Ljudi često mešaju kvalitetan zvuk i opisuju ga bojom tona. Kad smo pričali o meni kako sam ja čovjek i opisivali bojom moje kose i mojih očiju, pa to ne znači da sam ja dobar čovjek ili nisam. Tako da ta dva pojma treba ljudi da obrate pažnju i da razlikuju boju tona i kvalitet zvuka. Lično, ja trubu uživo ne volim da slušam. Mene zaboleše uši od trube. Ali volim da je slušam na svojim uređajima malo kad je ofarbam preko ekvilajzera. I ona je meni prijatnija za slušanje. Ali to nije kvalitetan zvuk. To je lep zvuk. Koji ja volim da slušam trubu sa lepim zvukom. Samo tu treba malo napraviti razlike i nije problem ni okvir. Ali evo ono što smo sad pominjali, dosta se uređaji prodaju na priču. Evo ja sam bio skoro kod jednog uvoznika hi-fi i kaže, ja ne mogu da prodam ovo, ne mogu ono. Pa kako, ali čovjek je previše pošten. Ne priča, što kažu, priču. Znaš, svakom, kao da je ljudima... Nije trgovac. Potrebna mu je neka priča da se ispriča da bi sad čovjek kupio. Da bi on mogao dalje tu priču da priča. Čovjek je previše pošten. Dođu mu ljudi u salon, on pusti, na primjer, sa gramofona neku ploču pre ne znam koliko godina koja zvuči tako i tako, ne prezentuje na, da kažem, ovim vrhunskim izdanjima. Znači, neverovatno je koliko su ljudi podložni tim uticajima. Pa znaš kako... Jer kad dođeš u salon, onda krene da ti priča... Kad pričamo o salonu, estetici... Kreće priča. Ne samo saloni, nego i ljudi koji prave kablove i uređaje ovako, dođu i kreće psihoakustika. Odmah ti govori, čuješ sad ovo? Vidiš sad kako se čuje ovo? Znaš, da, sugeriše ti. Znači, sugestije neke. Sugestija psihoakustika i sad ti kao kreneš da obraćaš pažnju, pa gde prođe kao prošlo je.
To, svi znamo ko su trgovci i čime se oni sve, sve služe. I... Mislim, ovo važi za sve trgovce, ne samo za uvoznike hajpa. Ali generalno, pazi. I ove na oglasima. A ako si primetio, ovaj, evo možemo nazovemo i čašica hajfaja. Ponedeljkom uz čašicu hajfaja. Ovaj, ako si primetio da dosta ljudi gleda izgled nekog uređaja. Da, ili da. Neke zvučne kutije. I važniji im je izgled od toga kako ona svira. I, ovo, i to je sasvim normalno. I to je u ljudskoj prirodi. Jer ja to često poredim sa ženama. Ja nisam na svojoj supruzi prvo primetio dobru dušu. Nećemo sa ženama. Sam ali sam da primetio njen fizički izgled su... i on me privukao. Kasnije sam se upoznao sa njenom dobrom dušom. Ovaj, tako i uređaj. Ljude privuče ovaj, izgled samog uređaja. Koji uliva nešto. Uliva mu da deluje moćno ili ovo ono. I naravno, izgled da. I treba da bude. Jednostavno sviđamo se taj tako izgled, dizajn. Ali nikad ne treba izgled staviti ispred onoga zbog čega ga kupujemo. To je zvuk kako on svira. Izgled je nešto što će nas privuče, ali ne sme da bude presudno. Mene dosta ljudi tu greši i idu u presudno, idu u brend, a zvuk pa svira kako svira, on mora da svira, pa ne mora. E, mnogi ljudi gledaju uređaje svo vreme dok slušaju muziku i tu tako se sad stvaraju neke, što kažu, ovaj. Pa skoro je neko na Facebooku objavio isto pojačalo, ja ne sumnjam da to pojačalo jako dobro radi, barem ovaj, s obzirom koga proizvodi i sve, ovaj, ali sam napisao komentar da ja mogu da ga slušam samo zatvorenih očiju, jer se ono meni fizički toliko ne dopada. Mislim da je u pitanju neki italijanski proizvođač. Toliko mi se ne dopada da ja da bez samo zatvorenih očiju mogu da ga odslušam i ostalo. Mislim, psihoakustika je nešto što je jako bitno, koliko ona ima efekta, koliko sam se ja lično ovaj, uverio u sve to. Pa to je čist primjer, na primjer, kada reprodukujemo sliku nekog koncerta i slušamo taj koncert. I nama se čini da je zvuk mnogo lepši nego kad tu sliku ugasimo. Da, jeste. A to je u ljudskoj prirodi, da oko ti vidiš traži muzičara, izvor ti ga, zvuka. Tako je, vidiš ga, vidiš tako mu emociju, vidiš jer ga. Jer naše oko traži izvor zvuka. Ako je izvor zvuka lav i sa leve strane, naše oko će se okrenuti na levu stranu i pogledati lava. Nećemo početi da bežimo prije nego što ga pogledamo. To je u našoj prirodi. Tako i ovde, kad zvuk prati slika, ja ga barem lično doživljavam mnogo lepše. Sa mnogo više detalja nego kad ga ne prati slika. I ali shvatam da je to psihoakustika. Da, ja ti li da kažu o tome. Šta bi ti rekao za ovo što je rekao Branko? Pa jest. To se dešava. Ljudi vole da kupe tehnički uređaj onako kako ti ga si, na primjer, rekao, samo da te prekinem, rekao si u prošloj emisiji da tebi nije bitno kako uređaj izgleda, tvoj uređaj koji praviš, već je bitno kako sviraš, što je naravno ispravan pristup. Pa, e sad možda nastaviš. Ja sam to rekao zato što ja sam konstruktor i meni je to hobi, meni je bitan da kvalitet, meni je bitno da napravim nešto što će da valja, a kako će da izgleda, pa evo ga najbolji primjer kako izgleda. Ništa nije ni lepo preterano, niti je tu nešto, bog zna šta, urađeno, znači najobičnija jedna metalna kutica. Nema zlata, platine. Ma jak, ma ništa. Briljanata, dijamanta. Ma kakve, znači ja na dizajn nisam baš ovaj, obraćao mnogo pažnju. Meni je, kažem, bitan kvalitet, bitno je da to pojačalo radi, da ima dobar ton, da ima snagu, da se čuje, da je izdržljivo. Neki koji sam radio još krajem 80. godina i dan danas rade. Znači to radi i tu nema greške. A sama estetika jeste bitna kod većine ljudi, nažalost. Kupuju ljudi lepa pojačala. Znači da izgleda lepo, se uklopi, da, je, namještaju da kući, se uklopi, da žena prostor kaže da je lepo pojačala. E, lepo je ovo što si kupio. I ovaj, znači estetika je kod mnogih na prvom mestu. Traži se neka moderna rešenja, nešto da šljašti, pa ne znam, kad se uključi ovde pojačalo da ova lampa svetli, da ako neka projekcija. Da pokazuje brojeve čak da lampa i to je bilo da pravi. Pa je dobro, postavljaju i display, stavljaju i one starinske da lampe sa ovde, onim, kako se to zove, kao mači oko, kako se to zvalo više. Da. Ima, zaboravio sam, eto. Time se ne bojim, jer to je pravljeno samo za
estetiku, ono je baš potpuno... Ono što je zanimljivo ovaj, sa mnogim gostima emisiji koje sam imao i što sam pričao, kako god, koliko god da postignu dobar kvalitet zvuka, ako hoće da ga prodaju na stranstvu, on im traže da to estetski bude na mnogo višem nivou, da je estetika je najbitnija, ali čovjek ono prvo vidi, pa onda verovatno čuje. Marketing, reklama. Znači, znam da su mi govorili ljudi kad su trebali da šalju, dogovore se sa nekim ko prodaje uređaje u inostranstvu, sa nekim dilerom, distributerom i kaže, vidi, moraš da poradiš na estetici, on mora da izgleda. Zato što taj distributer lepši. Tamo kaže, da. Super ti je zvuk, ekstra je zvuk, ali moraš estetski da to doradiš. Kažem, zato što taj distributer zna da će tu robu da prodaje mnogo bolje ako ta roba izgleda mnogo lepše. Ali pazi, bez obzira na cenu, znači to kad uradi estetski i više da mu proda. A ne pričamo sad o ceni, znači da. Prvo ljudi gledaju da im se sviđa, naravno ne svi, ali možda većina, možda 80-90% ljudi gleda da mu to na oko lepo izgleda. E, pa ako kaže ovo je lepo i ovo je lepo i ovo je lepo, je sad da vidim onda pare, što kaže sad ima, je li ovo skupo, je li mi ovo nije skupo, znači to nekako ide jedno uz drugo. Jel ja sam se raznih priča saslušao koje nisu pominjene emisiji, sa gostima pričamo ovako van emisije, kaže on meni, pa vidi, kaže, ja mogu ovo da prodam i za toliko, ali moram ovoliko da bi bilo u toj i toj klasi, kao, znaš, da ne bude ispod klase, da ne bude podcenjeno kao jeftine. Iako je dobio neki kvalitet zvuka koji je u mnogo višim klasama, tako da... Onda sami ti dileri, distributeri kaže ne, to može ovde, na primer, lupom Americe se prodaje za toliko para. Tu ćemo cenu da stavimo. To tu pripada i sad se on iznenadi sa cene, ako je očekivao 1.500 evra ili 1.500 dolara, ode to na 5.000 oče sposla. Ista priča ko sa kablima, kažu da je zarada 1:7. I više. Evo, ti znaš, skoro znamo jednog zajedničkog prijatelja kada nam je pričao koliko se zarade. Da. Neverovatno. Reci mi ovako, Atila, da li će biti neke saradnje, možda ti, Branko, neka zajednička, da kažemo, promocija, nešto, negde da, na nekom mestu u gradu, da li će biti neka prezentacija tvojih pojačala, Brankovih zvučnika? Čekaj, ovo je teško pitanje sada. Da, pitam. Mi smo dvojica, pitaš mene. Pitaću i Branka, ali ne mogu znači, da vas pitam. Znači, pošto imamo jedan mikrofon, ne znači, mogu da vas pitam obojica. Pola odgovora, pošto smo dvojica. Reći i Branko. Pa dobro, svaka saradnja, dobro dođe, mislim, lepo je to, pogotovo što ja prvenstveno kažem, meni je ovo hobi, meni je ovo velika ljubav, ja se bojim, ceo život bavim, ako se sećaš kad sam pomenuo, prve zvučnike sam napravio 1980. godine. Tako je. Prvo pojačilo 1984. i od te 84. do ovamo nisam se zaustavio sa pojačilima. Stalno ih radim. Menjam, rasturim prethodno, napravim bolje, napravim dva ovakva, tri onakva, sve ih rasturim, napravim jedno ozbiljno, posle par meseci ovo ozbiljno je ozbiljno, napraviću ja još bolje. Znači, to je neki napredak. To je učenje. I rekao sam prošli put, sve što više znam o tim pojačilima, sve više vidim koliko nemam pojma. Znači, zaista iznenadim se kad neke stvari uradim bolje, jednostavnije, a pre sam se mučio oko nekih stvari, ali to je sad već znanje, to je iskustvo, to je, ne znam, godine, mi smo generacija, tu smo 55 godina, znači, to se verovatno stiče tako. Znači, lepo je sarađivati, imamo, to je hobi, imamo znanja, iskustva, dugo smo u tome, što da ne. Znaš šta, ja bi lično voleo da se pojaviš negde, da li će to biti 7 Hi-Fi kod nas, da li neka vaša zajednička prezentacija, jer dugo te nije bilo, ono pričali smo, ja sam dolazio u hotel Jugoslaviju još 90-ih kad je bio onaj 7 Hi-Fi-a, ti si tu bio jedan od izlagača i mislim da bi bilo lepo da te ljudi vide, da čuju tvoje čuju tvoja pojačala, jer nekako sve ove godine nisi ušao tu neku, nisi se reklamirao, nisi se komercijalizovao, što kažu, ostao si pri tim nekim, da kažem, zdravim razmišljanjima. I ja to kažem, ostao sam na handmade, homemade. Pa dobro, znači, okej, okay, nisam ja po tim mislio ništa loše. Nisam se, što kažeš, organizovao, nemam nikakvu ideju da ja to sad nešto masovno radim, nemam. A nisam ni mislio masovno, ovde malo koji radi masovno, a dobro, to je par firmi kod nas. Uvek se razmišljao da se ide preko, znači tamo, ova tehnika se traži preko, znači
to je tehnika i pogotovo lampaši, to je, lampaši su stara tehnika, ali to se traži. Tako je, znači to se traži preko i, ali kažem, ja nikad nisam imao tih ideja, osim onoga što je na početku bilo, znaš, onu priču sa pojačalima, s gitarskim, sa Marshallom, gdje sam ja trebao da odem do njih i na kraju sam odustao i kad sam od toga odustao, ostao sam ovako jedan hobista u handmade sistemu. Da li te to malo razočaralo što nisi otišao u Marshall pa si pa malo... Pa nemam, pazi, nemam pojma. Mislim, ono su bila druga vremena, tad sam bio samac, danas imam porodicu, decu, znači... Zašto bi me razočaralo kad ovdje imam druge vrednosti? Dobro, ja samo pitam. Znači, život je skup svega i svačega. Znači, i hobi, i ljubav, ali i mislim, porodica. Mislim, da li ti je žao što nisi, eto, otišao Marshall? Mogu da kažem da mi je žao, ali s druge strane dobio sam neke druge stvari. I meni je drago što sam ovdje i drago mi je što taj moj hobi na ovaj način mogu da radim nekako kako meni odgovara, opušteno. Za svoju dušu. za moju dušu. Da, i onda kad napravim nešto mnogo lepo, drago mi je kad to neko vidi. Ne mislim lepo po dizajnu. Moja pojačala nikad nisu bila lepa. Verovatno neće nikad ni biti lepo u smislu nešto jako kvalitetno. Znači dobar ton, nešto što izuzetno dobro zvuči i drago mi je kad to neko vidi, čuje i pohvali i kaže ovaj izuzetno dobro. I... Dobro, držiš se svog imidža. Da dobro svira, izgledi u drugom planu. Ako neško baš hoće da izgleda, ja sam prošli put rekao, ja ću da napravim pojačalo, a taj neko nek napravi sebi dizajn šasiju, ja ću mu unutra ugradim dobro pojačalo. Reci mi, na primjer, evo, ako hoćeš odgovori, kolika bi bila cena jednog ovakvog pojačala da napraviš nekome? Ja i ne bi ja sada pričao o ceni. Neki to je toliko, red veličine. Ništa, znaš, to je toliko individualno. Ja mene će ljudi da pitaju, koliko košta ono njoj, onda ja moram da odgovaram svima na pitanja, čisto da me poštediš. 50% čini šasija. Da, čisto da znaš me šta, poštediš. Znaš šta, o tom potom, ne mogu nikakav, okay, nije, sada nije detalj, ovaj. Jer stvarno ja nemam, pa čekaj, ajmo ovako, kako da ti kažem kad sam ja ovo napravio jedan komod ovakav? Kad ti pokažem drugo pojačalo, ono pojačalo je jedan komad onakav, šta da kažem? Koliko je ono koštalo, a sljedeće neće uopšte da liči na ono. Dobro. Pisa. Možda tehnički unutra bit će slično, ali nije serijska proizvodnja. Dobro. To je... Mora da pitam ono što će me da pitaju, da čuju o tebe, da ne bude ja sad ovaj. Znaš šta, ako te pitaju za dizajn i daljinski, to možeš odmah da im kažeš. Nema dobar dizajn, nema daljinski i čovjek će da odustane. Da. Tako će moj kvalitet da ostane. Da, za mene to, i za najbliže ljude koji mi poznaju. Mene ljudi dosta poznaju iz ovog sveta. I oni koji znaju šta radi, i moram to ovaj kvalitet. Ovakve pitanja pitanja, dobre, da ne bude dobri smo drugari pa fino pričamo. Koji znaju kvalitet, uopšte me onda i ne pitaju ni za dizajn, ni cenu. Jednostavno njih zanima da li ja mogu da mu napravim, a ja kažem ne mogu, meni treba 100 sati rada, sad sa iskustvom 100 sati rada, a plus sve druge obaveze, pa meni treba 6 mjeseci da ja napravim pojačalo. Dobro, imaš dosta znači... to znam. Da. Evo, može Branko da se nadoveže. Evo da odgovorim i ja na ono pitanje zajedničke promocije i ostalo. E da moš. Pa pazi, i meni i Atili, mi smo već pregurali uveliko pola veka svog životnog. Znači cilj nije ni meni ni Atili da u ovim godinama stvaramo neki brand, stvaramo neko ime, probijamo se na tržištu. Dobro, ja to nisam mislio. Bavimo se masovnom proizvodnjom, serijskom, ovim onim. Ovo je u stvari hobi. Ovo je ljubav kroz rad u ovom što radimo. Ti znaš, ispratio si prošlu promociju kod Mićuna što smo radili, Serbone i toga. U Balkanskoj ulici. Doduše, bilo je tu lepih planova, ali cela ova situacija sa COVID-om, to je nas poremetila i ostalo. Mada sad ugrubo su neki planovi da kad budemo imali dobre volje, vremena, želje, pošto nismo u tom komercijalnom tipu i ne interesuje nas prodaja, niti sad neko pa veliko dobro, reklamiranje. Pa dobro, jedno lepo druženje. Druženje za ljude koji to vole. Kroz jednu malu promociju, ideja je da se opet nađe neki adekvatan prostor gde bi mogli da odradimo promociju, ali to da bude promocija nas hobista koji se ti bavimo. Ne brendiranih stvari, neko stvari koje se ljudi sami proizvode, prave i gde to mogu svi da dođu, da čuju, da pogledaju, da poslušaju
i ostalo. Znači, cilj nije prodaja ili komercijalizacija nečega, nego je cilj jednostavno druženja i ostalo. Mi smo ranije pričali da kroz takav neki vid promocija, ako bude bilo volje, zainteresovanosti, pa čak to preraste u neki klub audiofila, ljubitelja zvuka ili bilo čega u Beogradu. Imali smo ga u sali Pinki, da. Prosto projekcija na sada. Gde je da u Beogradu od 2 miliona stanovnika ne postoji tako neko udruženje. Znaš zašto sam sad ovo... postoji udruženje ljubitelja zelenih kuca, zašto ne bi bilo i ljubitelja zvuka, a ima nas toliko nas. Pomenuo sam ovo jer sam skoro išao u centar grada, gledao sam neki prostor da me pozvao gazda tog prostora koji ima neke ideje da se organizuju neke stvari. Ja sam mu dao ideje, on je predlagao meni neke berze, nešto, a ja sam mu predložio i da se između ostalog naprave tako prezentacije Hi-Fi-a, s čim sam složio. Imaću s njim sastanak i narednih dana, pa eto, to možda prerasti neko lepo druženje da okupimo što više ljudi koji prave ovde, ne samo vas dvoje, nego još ljudi. Tako je. Da to možda bude lepo za ljude, jedno druženje, pa možda da se organizuje. Jedno druženje na koji mogu da se pozovu kao gosti, ne samo što se tiče Beograda, nego cele Srbije, da možemo goste da pozovemo i naše kolege, hobiste koji su isto ti bave i ostalo. Znači, cilj je promovisanje ovog hobija koji svi mi volimo. Znači, nije u pitanju komercijalizacija nečega ili tamo. Smo mi opet svi u godinama, pa ne samo to, ne samo to, nego i tu ljudi mogu na licu mesta da vas pitaju razna pitanja koje ih muče, da dobiju prave odgovore, savete. I savetov da ne. Jer ne mogu ni ja u emisiji sve da pitam, ne mogu da čitam što kažu drugima misli, ne znam. Čovjek ne može ni da se seti, ne možemo ni mi da se setimo šta... Tek kad prođe emisija, nismo spomenuli ovo, nismo spomenuli ono. Da, kažemo, to su uvijek desi, da. A teško je izvodljivo da budu neka uživo pitanja telefonom i ostalo, jer to bi iziskivalo mnogo jaču opremu i ostalo, opet smo mi tu. To mi iziskuje već da platim studio negde, pa a ja onako radim za džabe, što kažu i onda. Sve ovo na hobi nekom nivou, pa sad, možda i preraste nekad. Jel imate još neka pitanja? Jedan za drugog, ti za Atilu, Atila za Branka. Pa ja bih hteo da pitam Atilu, da li ona komšinica od pre 20 godina još uvek živi u stanu pored njegovog? Šalim se, naravno. Ne moraš da odgovoriš na to pitanje, ne moraš. Da. Možeš sad ti njega nešto da pitaš. Možeš samo da nam daš broj telefona. Ne, to. Evo, jel bi ga pitao nešto još? Da. Naravno. Nisam dovoljno pametan sad da pitam ili nešto. Šta bi rekao za ovako. Kraj? Eto, mislim, već smo na kraju, možeš i nešto za kraj da kažeš pa da završamo. Već smo prekoračili satnicu koju smo zadali. Jesmo li? Jesmo. Rekli smo gađamo sat vremena, Boga mi, evo, sat i 20 minuta. Nismo pomenuli, pričali smo o tome impedansa zvučnika, da je to bitna stvar, ali zapravo kada se i to upari, to onda nije problem. Znači, lampačka pojačala, i to smo prepomenjali, oni su tu malo problematični, imaju izlaz recimo samo za 4 ohma ili 8 ohma, zavisi od tog izlaznog transformatora, i poželjno je da tu gde je izlaz 8 ohma, da se zakači zvučnik čija impedansa 8 ohma, kako će to neki korisnik znati? Jednostavno, to mora samo da pročita. Znači, proizvođač kako je napisao, to što piše, to mora da mu veruje i da se zakači na 8 ohma, 4 na 4, da bi se dobilo maksimalno prilagođenje, da bi se dobila najbolja korisna snaga, da se izvuče maksimum iz pojačala. Treba da se na lampačko pojačalo, znači, prilagodi impedansa, ali kažem, to je impedansa ono što je proizvođač napisao, jer svi znamo, dobro, mi koji se tehnikom bavimo, pa znamo impedansa zvučnika je nešto što malo varira, ima grafikon koji nije ravna linija, nego u zavisnosti od frekvencije to malo odstupa gore-dole, ali nam je jedini reper to što napiše proizvođač i da se barem to ispuštuje. Ako piše 4, zakači ga na 4, ako piše 8, zakači ga na 8. Može kontra, ali nije baš, neće se dobiti maksimum, jeste, može da bude malo tu neke degradacije zvuka. Eto, to da uzmemo u obzir. Što kažu, inače, tu degradaciju vidiš na instrumentima kada gledaš.
A pazi, može da se čuje. Znači, ko ima utrenirano uvo i na posebnoj nekoj muzici gde čovjek zna šta može da uradi zvučnik, što zna gde može, šta može pojačalo da isporuči, sad odjednom neki taj detalj nema. I onda vidiš, pa da, imaš gubitak, nije prilagođenje baš i to može da se čuje. Znači, ja to pričam iz mog ugla, znači, na pojačalo je bitno da se zakači ta impedansa i ono što kaže pojačalo, gde je napisano 4.8. Ovaj. Sad Branko će još malo detaljnije da kaže šta je to impedansa može, zvučnika Branko. I kako to. Šta je to 4, a možda malo manje, više i tako. Mislim, ono što smo isto zaboravili, ja pričali smo pre emisije, da pričamo malo o merenju samih zvučnika, mernoj opremi. Može, i reci ostalo. Mada, ako bi krenuli sad da ispričamo sve ono što smo mislili, mislim da bi potrebalo još sigurno sat, dva vremena. Treba da idemo i kućima. Ali u kratkoj crti, dosta ljudi, danas je to, da kažemo, pristupačno, nekad je oprema bila skupa za merenje zvučnika i ostalo, danas imate i lepih i mikrofona i opreme i kompjuteri su olakšali daleko stvar gde vi možete da izmerite da i krivu svog zvučnika i ostalo. Merenje je jako bitno. To je isto kao da u mraku pipate sa alatom nešto da uradite. Merenje je to koje je svetlo u celom tom mraku gde vi možete tačno da vidite šta i kako. Ono što je bitno, da vidim da dosta ljudi greši. Ako očekujete od merenja da će ono sve da vam kaže, onda od toga nema ništa. Kod merenja samih zvučnika i kabineta zvučnika, jako je bitno iskustvo onoga ko tumači dijagram i ono što mu je program dao. Ako je vaše iskustvo slabo u tumačenju, vi ćete totalno pogrešno protumačiti dijagram. Znači, oprema je jeftina. Samo je potrebno veliko iskustvo u tumačenju. Dva vrsna majstora će se razlikovati u tumačenju dijagrama koji je izmeren na zvučniku. Čak će se razlikovati i u mišljenju šta bi trebalo uraditi da bi se neki deo dijagrama poboljšao ili bilo šta. Znači, tu je jako bitno iskustvo, samo merenje i tehnika ne znači ništa. Mogu čak i da budu i zabluda. A da biste dobro tumačili, morate poznajete i medicinu našeg uveta. Jer i naše uvo nije savršeno. Kakav je to dijagram koji treba da bude obrnut od dijagrama našeg uveta da bi u našem mozgu dobili rezultat kakav je potreban. Znači, priča da imam zvučne kutije koje na merenju imaju ravnu liniju, to je, odmah da vam kažem, to je kanta. To nije zvučnik, to je kanta koji ima ravnu liniju na svom dijagramu. Jer naše uvo nema ravnu liniju priko slušanja. A razlikuje se od svakog čoveka do čoveka, od starosnog doba. Ja sad sa 55 godina imam bubnu opnu kao John od opanka, a pre 30 godina sam ga imao kao svilu tanku i ostalo, naravno da ja drugčije čujem sada i ostalo. A hoću kažem samo da svi mi imamo različite, uzima se neka prosečna kriva našeg uveta. I na osnovu nje se posmatra kriva koju ste dobili na zvučnim kutijama. Znači, to nije baš tako jednostavno, nije tako prosto, treba dosta iskustva i pravilno tumačenje samog merenja. Pretpostavljam, kao, pošto se nešto malo razumem i elektroniku, ista je priča kao i sa pojačalom. Znači, ako vi uzete voltmetar i nešto tu merite, taj rezultat vam ne znači ništa ako ne znate koliko tu treba da bude i kakav napon tu treba da bude. Znači, u svemu je potrebno jako puno iskustva. Eto, u nekih kratkim crtama što se tiče merenja. Ćeš nešto dodaš, da. Dakle, kad je pomenuo napon, veoma je bitno, nije to samo napon, znači, mi imamo parametre unutra, mi imamo napon, mi imamo struju, mi imamo snagu, imamo otpor, imamo impedansu, znači, to su sve neke... Da, pošto je najizmenično signal, znači, to je neka sinusoida sa jednom poluperiodom, drugom sa nekom fazom, to se pomera, pojačava, svašta se tu radi. Znači, sve to treba uzeti u obzir, što kaže izmeriti, znači izmeriti i napon i struju i nešto mora i da se računa, pa ne znam, odnos dve snage, 10 logaritam P1 kroz P2, znači mi mora da znamo i te neke stvari ili ne znam, snagu ili napun iz ovog ili onog kola, da bismo to sve izračunali, da bismo znali šta radimo i da kažemo,
evo ga, sad možemo da znamo, ne znam, impedansu, snagu, frekventni opseg. Mora puno iskustva da se zna kako se meri. Pazi, možete dobiti i pogrešno merenje. Pa šta ako vam veštačko opterećenje nije dobro? Recimo, hoćete staviti 8 ohma, a on ima 8 ohma DC. Ok, a šta je sa nekom parazitnom kapacitivnosti? Šta je s nekim kablom koji možda ima 15-20 pikofarada između plusa i minusa, koji će sa frekvencijom da uradi ovo? Kat. Znači, sve to treba uzeti u obzir. Neko iskustvo, znanje mora da se ima da bi se pravilno izmerili, što kaže da onda kad izmeriš dobiješ neki crtež, grafikon, tu moraš i da rastomačiš. Logičan. Da nekom nešto objasniš. Da nekom kažeš ovo je dobro zato što je to, to, to i to. Izmereno tako, tako i tako. I sad se opet vraćamo na one lampe. Pa i te lampe kad ih ubodeš moraš da izmeriš neku struju, neki napon, da izračunaš neku disipaciju, da bi to bio maksimum iz te ubodene lampe, znači maksimum lampe i maksimum da se izvuče iz ovog sklopa. Šta bi rekao za kraj? Evo, mogli bi ovako dugo mi da pričamo. Može bez instrumenta, ali ne može ni bez kabla. Da, jel, mogli bi dugo da pričamo, ali dobro je da možemo da imamo i drugu emisiju, još jedno snimimo ovako. Ne može bez kabla, da. Ljudima zanimljivo da vidimo. Ako je zanimljivo, znači možemo da pričamo o tome i neke najsitnije detalje. Ja se nekako trudim da ne detaljišem, šta znam, da li ljude zanima, da ja sam pričao neke elektronske stvari koje... Na primer, Branko Nojković, čovjek mi je bio gost u emisiji 13 puta. Prilično stručna priča, gledanost toga. Eto, da, dok. I ja nisam mislio, rekao, ko će sad gledati, toliko je to stručno, nema puno ljudi koji to može da razume iz tog razloga, ali evo, emisije su mu... najgledanije. Da. Možda jednog dana znači, napravimo i tako neku emisiju da malo pričamo detaljno o nekim stvarima. Ja sam uvek imao filozofiju u emisijama, govorio sam gostima, probajte pričajte tako da vas svi razumeju. Eto, to je bila moja neka filozofija, ali imamo ljude koji su možda tek ušli u hi-fi, pa u hi-fi toliko pa ovoliko, pa sad neko zna ovoliko, neko zna ovoliko, neko je na sredini, što kažu, ali i ono što smo rekli i u prošloj emisiji, čovjek se uči dok je živ, što kažu. Pa jest. Ti evo sad ono što si rekao, da izvučem iz toga, što više znaš, shvataš i da dosta ne znaš. Pa, sve više vidim koliko. I jako si u ovome dugo, i jako si imao, da kažemo, izuzetnog... Da, ali zato što sam dugo, zato napredujem. Da, imao si izuzetnog učitelja, da opet spomenem Viktora Bradača, od koga si... Od njega sam krenuo. E, znaš šta nismo pomenuli, šta je tu interesantno? Pa moj otac se isto bavi elektronikom. Moj otac i Viktor Bradač su išli zajedno u školu, u srednju školu, u srednju veliku tehničku. I tvoj otac i ti sa sinom. I oni su se znali, nisu se baš mnogo družili, ali su se naravno znali iz škole. Da, da. I onda ja kad treba nešto da pitam kao klinac, da pitam Viktora, mene sad malo sramota, pa ja, tata, aj pitaj Viktora. A onda tata moj kaže, ma daj pitaj, zovi ga, evo ti telefon, zovi slobodno. I onda ja davim tamo. Viktor, znači, učio sam od Viktora, ali kažem, moj otac je istom strukom i bavio se radio, primopredajnicima, radiotehnikom. Ali to je elektronika koja je, da kažem, slična ovome. Znači, svaki primopredajnik radiotehnika ima neko pojačanje, ima neki ispravljač, ima neki DC napon, ima neki naizmenični signal, ima neke filtere, nešto. Sve je to u principu slično. Ja se također profesionalno bavim primopredajnicima, to mi je posao, ali da, da. Ovo mi je hobi, ovo mi je ljubav, ali to ne znači da ja znam predajnike, ja ne znam pojačavače. Da, da. Sve je to elektronika. Dobro, to je to, ali bi dodao još nešto za kraj. Jesmo sve rekli, sjetit ćemo se posle šta smo zaborili. Da. I ja sam napisao ovdje u kratkim crtama, čisto neki podsjetnik za neke stvari. Branko, da li bi ti nešto, šta bi još za kraj? Trudili smo se, nadam se da nismo bili ljudima dosadni sa ovom pričom, ali eto, ako smo nešto zaboravili da spomenemo ili ako nekoga nešto interesuje, mislim, može slobodno postaviti pitanje i ko Šćepe da prosledi. Da. Mislim, tu smo da pomognemo svima u ovom hobiju koliko možemo i koliko mi znamo, naravno. Jednostavno, moja želja je da se ovaj hobi što više neki način reklamira i da što više ljudi uđe u ovaj hobi, jer nekad smo imali radio klub Nikola Tesla. Timačka 18. Timačka 18. Jedan divan klub u koji sam ja još kao dete u osnovnoj školi išao i ostavljao mnogo vremena. Tako je.
Naučio toliko nekih stvari koje i dan danas koristim, pa i sama membrana je posledica maketarske sekcije jedriličara Timočka 18, jer sam tamo naučio neke osnove oko rada, a eto sad sam tu koristio. Nažalost, takav više jedan klub nema u Srbiji, ali eto, s nekom željom da bude i da čak i deca iza nas imaju takvu mogućnost tehničkog nekog obrazovanja, upoznavanja i tako. A ja, evo, rekao sam, radim na tome za taj mogući klub audiofila, neka priča bi bila možda jednomesečno da budu prezentacije za početak, da, pa da vidimo, klub, da vidimo kako će to ovo je, da ide. Ovo je da. Baš bila tehnička, ne, ne, tehnički okay. klub gde, okay, gde se okay, mnogo stvari naučilo. Ok, ok, nego htio sam na kraju da pomenem da se ne zaboravi, da. Da ne zaboravim. Pa da eto, nekaš... možda i ova naša priča nekome da ideju izrodi možda, nešto možda. Tako. Bilo bi nam drago u svakom slučaju da pomognemo na bilo koji način koliko smo u mogućnosti. Tako da ljudi, ako neko imate pitanje, slobodno postavite čep i odgovorit ćemo. Mogu na Facebooku, imam dve grupe Hi-Fi na Facebooku, Hi-Fi Audio Forever grupa i Hi-Fi Audio Svet, nađite na Facebooku, pošaljite zahtev da se učlanite, ako nemate, ako vam je neki lažan profil, neću da vas primim, znači mora da imate slike svoje, da se tu vidi, da proverim profil, da je sve u redu, onda možete da se učlanite, da postavljate pitanja. Branko je član grupe, ja mislim da si ti, ako nisi, ubacit ću te u te grupe, pa mogu ljudi da te pitaju šta ih zanima. Hvala vam što ste mi bili gosti u emisiji i uvek je lepo da vas vidim i da se ispričam sa vama. Dobri ste ljudi i privatno, evo moram kažem koliko vas znam. Da. Uvek je lepo ono što kažu provesti vreme sa vama. Hvala vam još jednom, ovo je bila emisija Ne može to bez kabla, 99. emisija po redu. Moji današnji gosti su bili Atila Milojković i Branko Kašiković. Pozdrav za celu Srbiju, pozdrav za dijasporu, živi bili i svako dobro vam želim.